Sombor može da se pohvali zaista izuzetnim muralima, a ja sam ponosna kao direktor manifestacije što je naš mural, eto mogu da kažem, čula sam komentare, jedan od najlepših u Somboru. U svakom slučaju, kulturni centar se trudi da donese svome gradu i našoj Republici Srbiji jednu pozitivnu energiju i vrhunsku umetnost i ja mislim, evo neskromno ovom prilikom da kažem da smo u tome uspeli.